već 3 dana. I meni se prevrće želudac, ajde reko odreagovaće, ajde učutaće, ajde odreagovaćete. Ajde učutaće, ajde odreagovaće. Pa ne znam da smo tračare, ali ja sve što imam javno kažem. Pa kako si mogao sam pričao tako da se ponašaš pred neki dan? Naravno. Tato ste običaje djevojčice i p***ine bre, svi nabiva ste sve. Pro tebe Željko. Prvo o tebe, jasno? Ništa, važi. Ja samo branim moju majku. Koga ti braniš, bre? Moju babu. Što nisi branio kada je trebalo, nego sad? Ja ceo dan branim. Uvijek branimo sve ljude na koga pušim. Što nisi branio kada je trebalo, nego sad kada je završao sve? Uvijek sam branio. Ja sam živio 3 sata svadio. Juče ceo dan smo mi napumpali da pukne onako. Au! Nemaš plaći, nismo ništa radili. Nemaš plaći. Da budeš tih. Razumiješ? Da bude tih, ako neće, neće. Tako bre, tišina! Nećemo, ostaviš. Ja sam izašao iz uloge. Susta bre, p***** jedne bre. Neko ti kaže, isim ti se na naši ljubiš, nema to. Nema, što se utiš na nas? Mi će ti mu maju vol. Tišina bre. Dobre, dobre. Dosta više bre, p***** jedne, ko smije samo da izađe? Nećemo se tučemo, mi samo kažemo što nas mi kaže. Mi kažemo što treba se kaže. Bude tih. Neću bude tih. Ti jasno? Ne. Neka se slago, stiri se. Neka... Smradovi jedni bre. Kada sve završao tu, kodaka. Razumijem? Ne. Kodaka te kada završao. Ajde, pusti se. Pa nema više. Niza jedne bre. Niza deku. Nema više bre. Ajde. Šta je bre? Kokoške jedne bre. Djevojkice jedne bre. Susta. Šta je bre? Mi se ne bi se tučemo, mi pričemo. Kokoške jedne bre. Kokodavate međusobno. Pa znam. Ko brani nju? Ide za tobom 3 dana, meni se prevrće žalost. Nek se brani velikom bratu činu. Nada bi jedni bre. Mora se poštiriti. Možda ne da nabijate mene odmah ovdje, jel? Svi ćete nešto pravi se uđe. Ne sam, sad sam rekla. Slavka, ispovedalnicu. Ajde, idi u ispovedalnicu, Slavka, se smiriš. Koga? Tebe? Slavko! Poziva Slavka u ispovedalnicu. Ajde. Možda vas čune bre, miševi jedni bre. E, nisi ti ovdje moj tata da mi nešto govoriš, da mi je bilo što tako... Mi je bilo što dvije mogu, nešto ti moj uža. Čunem, Karen. Ko si nisi zdravo, pre, kad su se svi psuvali između njih, nego sad... Kokoške jedne bre, djevojčica. Ja neću nikad učutati. I nemaš prava takav da mi pričaš tako, ti nikad nisam tako pričao. Pusti! Ni ja, ni moj brat. Nema ga pustim, ako će da pukne kuda bi zemljika izađa. Šutila te nogom, moj budnjak, da mi leti iz ruke, tu ti preti, nema pojma šta. Ako ovo nije fizičko naselje, šta je ovo? Tako je, Željko. Mene zaboli da ovo ima da li 300 puta jače od mene ili ne, ako treba se bija, ako se biti. Ne možeš šta tu da preti tu, onda ih igra neko sirusna. Nema, gotovo. Znači, pričam da ovo je tu.